Kanal Eksplozija vam prikazuje. Karić se izvinjavao Davidu, on stavio do znanja da ga je Ana iznervirala. Nije mogao da sačeka kraj emisije. Nakon što je došlo do nesporazuma između Davida Dragojevića i Stefana Karića, sve zbog Ane Korać, obojica su se našli u garderoberu kako bi raspravili ovu nelagodnu situaciju. Karić se u emisiji Pretres nedelje izjasnio da sa Anom ne bi bio u vezi iz poštovanja prema Davidu, a njega je iznerviralo to što je Koraćeva, bez obzira na sve, stala u Stefanovu odbranu. Mene su pitali da li bi inače bio sa njom. Ja sam rekao da ne bih. Ja tebe kapiram, ali neću da misliš da sam tebe omalovažavao ili je rekao da si čistač. Nisam tako mislio. Pogrešno sam se izrazio, rekao je Karić. Ja tebi kažem kako bi ona reagovala da je bila kontrasituacija, kapiraš, nemam ništa protiv tebe, ona bi mene ubila, rekao je David. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.